Za vas za trudnice, pošto sam trudna 100%. Ovo mi je baš trebalo. Ja Nini čestitam na ovu godinu. Hvala, Maro. Ovo je za moju Anđu. Prelepo je. Zaljubiš ko bela lava. Mali iskreno, mnogo velika kutija, unutra jedan jako mali Ja želim da me i sledeće godine izvučete. I ja sam izvukla Saru. One, šta je to? Vozi. Inače koristim ovu maskaru. Ja, strava. Ja, kakav rum. Vidi ovo što je dobro. Pa. Da je vaš sin, kao da znate šta voli. Ovo ja sam dala Jeleni poklon. Olovka za usne i Karmin. Poklon za Anu, izvoli. Hvala puno. Slatko. Jo, preslatko. Turki Andrej, izvoli. Maro, da spavaš, da se odmoriš posle napornog rada. Ako ti je muž hrča, samo preko glave, pa polako biti. Vuko sam u Slađu, zbog koje uvek imamo opeglane mantile, sređenu ordinaciju, a kad smo dobri dobijemo i proju.